Ja sam prije na dvije noći usnio taj san da će biti on kao šehid. Ja sam odmah mu ujutro rekao, kaže, ićemo mi u akciju, idem i ja s vama da vas pratim. Pa kaže, neće biti mjesta u autobusu, odnosno u kamionima. Ja sam rekao, ja ću pitat. Kad smo došli pred medresu, prečele su granate jako tuč i počeli se mi malo sklanjati. Međutim, ja sam rekao, zeleno me, ja idem s vama da vas pratim, da muju pratim. Kaže meni, zeleni, pa nemamo mjesta. Kažem ja, slušaj, zeleni, to je bio zamjenik Moderisov, ja treba da idem, ja imam išaret, ja sam sam usnio da će muja postanu šehid i ja moram da vas pratim. Onda on pristao da, i tako smo izašli, sve mi je to bilo teško, ali čuo sam suzu da ne pustim, da ne bi se nešto osjetio, bo Allah zna šta će sve biti. Mi smo prošli tako i kad smo došli na Igman, gdje se trebamo rastajati, tu mi je bilo najteže, ali sam uspio da ne pustim suzu i tu sam se s njime zagrlio, halalio i rekao sam mu da se boriš hrabro i da vas Allah čuva i da vam bude srećan ta vaša akcija. I ja sam otale što u pola noći krenuo, stigao do Bjelmića, do brata i rekao sam mu stvar da moram odmah ići do Konjica, da me čeka ta moja sudbina. On se na me malo naljutio, kaže, kako moraš to u ime Allaha nešto govoriti unaprijed. Rekao, ja nešto sam vidio, pa nemoj ti ništa namjeriti, ja odo. Samo popio kahvu i odmah i tako da uvečer došao na službu u Glavičine, gdje sam bio na zadatku. Došli su Mithat Cerovac i Maksumić Ibro. I čim sam im čuo glas, tu sam odmah prepoznao da su oni došli da mi kažu haber. I odmah su mi rekli, evo, donosimo ti haber, jeste li, rekao, ili mi nosite haber da je mujo šehid ili da je ranjen. Kaže, mujo ti je šehid, to što si prvo rekao, a stvari koje si rekao zelenome da ti sačuva, pošto je bio taj rat i puška zadužena od komšije samo za tu akciju, ja sam to zelenom rekao da mi to sačuva i oni su mi rekli da je sačuvane su stvari i mujo će biti izbavljen, bit će sutra dan dženaza, tako da sam ja malo stegao srce, teško je to podnijet, ali to mora samo dobar vjernik koji ima u sebi imana toliko da stegne malo srce, malo zube, da ne pusti zuzu. I tako mi je i moja Hanuma, kad sam je s njome se sreo sutra dan posle džanaze koju sam ja spustio svoga sina, nije mi niko suzu vidio kad sam stavljao poklope i kad sam spustio u mezar. Meni je Allah dao tu snagu i to nadam se i ostalim vjernicima. Međutim, ovdje hoću da kažem za ove ostale porodice šehide koji imaju, ipak trebaju da malo saberu se, da ne tuguju za svojim šehidima, da im prouče, da sabure, jer Allah zna, mi ćemo na sudnjem danu, oni će nas uvesti u džennetske bašće i svoje bližnje se zalagati, ti naši šehidi. I ja se nadam, ako Bog da će mene, mujo i moju bližu porodicu uvesti u džennetske bašće.